ča, jaz se kaj čuo za mene, ča. Ča ga ni? Ne zna, kad bo je već, ča. Ča, ona, gde su majko, ali? To nje po familije kasnit. Ja je. Ej, ej. Evo, evo. Jašća, nije bilo kurijeri, kjo. Ja dole, čekam, kjo, i kurijeri ni. Ne, ozme da ti govorim. Ti ćeš i na svoj sprogoza kasnit. A možda i ću.